onda vidim da je kraj, onda razmišljam, znaš, hoću li ova sezona uopće zaraditi, kako će to biti, šta ovo, ono, će biti sve okej, okay, kako su moji preživjeli ovo sve, kako ovo, kako ono, ja znam šta je, razumiješ, mene boli kurac, znam koliko njih bole neki moji postupci, znam koliko njih slika moja u narodu i to, kad neko kaže komentari i to, ko od nas to uzme pa čita kad izađe napolje, ali naši uzmu pa čitaju. Oni jedinci. Oni jedinci. Razumiješ? Da normalni, oni, pa moja mater ide pa čita to, razumiješ? A ovi šupci koji te ne vole, nemaju šta da rade, nego pišu i jedu govno. Koliko, razumiješ? Nas voli kurac, ali... A treba i njih da voli kurac, realno. Tu svaka budala može napišiti šta god hoće. Zato ti nema, ne treba uverenja da si normalan da bi iskomentarao. Ja znam moju staru, ona se pojede zbog naslova, zbog komentara, zbog ovog, zbog onog. Ona se izjede zbog toga. Sad je za to, sad bilo prošlo, volite kurac više. Sad je više prošlo. Znaš da je ova ikad bila u životu realna, ko kad sam to govorio za Dejana, da je ikad bila realna za moje, da je ikad ona spomenula moju sestru, moju majku u kontekstu sa mnom kroz priču kako će oni gledat na to, kako ćeš ti to, kako ćemo. Nego sve naš, ono, ne, nema, ne, nema to sreće. Znaš me kakav sam i uvijek me ide, znaš, ona misli da je sve što ona radi, što ona priča i što se priča o njoj i što je vezano za njen život treba biti prihvatljivo i realno i normalno. I ako nešto zamjeriš ili imaš krivu reakciju, znaš, ona nije fleksibilna, nije tolerantna što se tiče nekih stvari koje ti njoj zamjeriš. Da onako nađe, da razmisli da ne, nego mora nastati ne znam kakav haos da bi prihvatila to nešto. A opet neće izmijeniti, opet za dva dana ponovi isto. Razumije? A kad sam ja u pitanju, gleda se u mala krvna zrnca da li je sve u redu. Ja nju jučer kažem, jebote, kako je meni 5 sati, slušam o tebi, ti si našla za shodno da meni zamiriš što sam sjeo iza sanja u pušioni, što gledam u njena leđa. Bolesno. To je sve na to, te budalaštine vaše sve. Šit će ti još unutra. Ajde, oći što? Pa malo da vidimo što se događa. Ja ću ići spavat, nema šta. Znači tu gledat, nema.